إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. Ja sam, vjerujte, onako nevezano za naše podneblje. Neki dan tamo gdje studiram, jedan momak mi stao, ja krenuo sa fakulteta kući, nemam auto i stanem tako ko Allahu rob, čekam da neko se smiluje da me povuče kući. I stane momak iz Medine. On studira tu na istom univerzitetu. I mi smo se nekako zapričali, momak nekako po vanjštini vidi se pored njega Malbor, ovako, onako, vidi se pri njemu da ima mnogo neke afere ima. Ali eto, Allah dao da je u tom kontekstu finisan. Kaže meni, između, ja kažem, živio sam u Medini 5 godina, na džamiju Islamiji sam studirao. Kaže, moj babo predaje, kaže, na univerzitetu. Kaže mi, ja rekao, šta ti ako babo predaje? Kaže, ne znam Boga. Kad je on meni rekao kako mi ime babi, pa rekao, znam, to je stari šeh, predaje možda 15 godina i više na fakultetu. On ne zna šta njegov babo predaje na fakultetu. La ilaha illa, ja Allah, ne znam, rekao, je li moguće čovječe da ne zna dijete šta mu babo predaje u školu? Tako i naša djeca, nemam pojma u kojem je razredu, gdje je, šta je, propao, ima zadaće, nema zadaće, ma kaže, nije niko ni meni pokazivo, niti se ko za mene brine, neću ni ja da se brinem, snalazite se.